si dobro. Celo veče nisi izašla iz sobe, pa sam se malo zabrinula. Dobro sam. Mislim, ja nisam osoba koja bi Dijani mogla da otima, mislim, šta god da si joj. Nisam ja njoj ništa, nemoj tu uopšte da misliš. Sredit ću ja to s Lilom, jednom za svakda. Dobre, nemoj da se nerviraš. Pazi, meni je bilo smešno to što ona nas dovodi u neku vezu. Kao da bi jedna dama, kao što si ti, pogledala nekog ovakvog kao što sam ja. Molim te, to nemoj više da govoriš. Pa šta, zar nije tako? Pa nije. Kad smo na posao, ajde idemo. Evo, stani samo da stavim malo senfa na ovaj hot dogić. Ma daj bre, pa ne moraš kilo senfa da staviš po obodu. Evo, stavi me na miru, molim te. Nisam htjela ovo sinoć da ti pričam pred sestrom i drugaricama. Videla sam da imaš verenik. I videla sam da te on ne voli više. I ne samo to, on te vara. Priznaj kako sam se dobro setila. Ne, ne, super je ideja, samo da to ova seljančica proguta. Mislim, nadam se da je sujeverna. Ja, potpuno je nebitno da li je sujeverna. Bitno je da je se ubaci crv, a onda će taj crv da odradi svoje. Ako on ostavi tebe, čeka te nesreće do kraja života. Ali ako ti ostaviš njega, vidim ti novu ljubav i sreću kakvu svet video nije. Ti si za mene odavno umro i neću ti dozvoliti da se povampiriš. Tačka. Zato ću od ovog trenutka biti ona Pančeta kako ti nikad nisi upoznao. A šta to znači? To znači marš napolje! Džukelo jedna i više se nikad ne pojavljuj. Daj. Ma nemaš pravo žalbe. Ovo ti je pravosnažna presuda. Volim te, Jelena, Radman. Dobio sam informacije iz suda. Donka je podnela tužbu. Bednica. Rekli su mi da traži polovinu od svega. Dobit će sve od ničega. Pretpostavljam da želite susret sa advokatom Markovićem. Naravno. A šta je ovo? Ljubav moja. Ovo nijedan čovek na svetu nije uradio ni sa jednu ženu. Moj Matija. Kažu da život piše romane. Kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al često mane. Sve je neizvesno, osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Nekoga baš neće, kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Thank you.
red. Ada, dušo moja, primi moje saučešće. Hvala vam. Mnogo mi je žao. Ajde, uđite, sedite. Nemam nijednu reč koju bi mogla ti kažem, a da će od toga bude bolje. Znam. Jedino što mi je ostalo kada mi je majka umrla, bila su sećanja i ponos što sam je imala. I to je jedino što može da se suprotstavi jezivoj praznini i očaju. Ja baš se tako ja sad osjećam. Neće prestati da boli. Ali ćeš naučiti da živiš sa tim. Pa tako kažu. Jedino što bi sada tvoja majka želela je da ti ne patiš. Tako nešto mi je baš i Aleksa rekao. Drago mi je što je on ovih dana bio uz tebe. Ja zato nisam ni dolazila. Ne bi bilo dobro da on mene vidi. Aleksa je divan. Jeste. Poseban je. Ja sam njemu san i čarobnica i enciklopedija. To znači da on misli da sam pametna. A i lampa si mu. Ma što ste bezobrazne? Pa meni je to baš romantično. A vidi ovo. Anđeo. Zvona ljubavi mu bude dušu. Pa ja da sam umrla juče ne bi znala da je mati ovako romantičan. A on mene prosi ovom pesmom. Jo, a kako si to zaključila majke? A gledaj, gledaj, piše. Naš sin i ćerka, ja i ti, njihova mama. Pa gde ćeš otvorenije? E, ja ima odmah da zatrudnim, a ovo ću da uramim. Dobro. Samo pre toga moraš da zabeliš ovu žutu fleku. Kako fleku? Pa tu žutu u ćošku. Šta je to? Pa meni se čini da je senf. Senf? Ne mogu da verujem. Ma ne verujem ni ja. Matija je alergičan na senf. Lepa ti je, mama. Ličiš na nju. I to ti niko ne može oduzeti. Znam da nije momenat, ali možeš li da učiniš nešto za mene? Naravno, reci ti sam. Molim te, uzmi ovo. Molim te. Nemoj tada, vi ste već dovoljno za mene učinili. Molim te, bar da ne misliš sada o ovom. Hvala. Znam da ti majku ne može niko nadoknaditi, ali... Ali hoću da znaš da sam ja ovde uz tebe i za tebe kad god ti zatreba. To što meni treba je... Znate, Adam, ja sam vama jako zahvalna što ste me vratili iz Amerike. Tako sam posljednje dane maminog života ipak bila uz nju.
sada je vreme da se vratim. Pa ne moraš da se vratiš. Možeš da ostaneš ovde. Za tebe uvek ima posla u Khan Holdingu. Samo naravno, Aleksa ne sme da zna da je to moja ideja. A ja ću već nekako srediti s Lilom da ona to malo onako pogura. Mogu vam hvala. Lijepa moja devojko. Zlato. Dobar dan. Gde je Mila? Opet nije na sobestu. Malo pre je bila tu. Verovatno je otišla do WC-a. Dobro, reci joj da dođe kod mene kad se vrati. Vidiš što sam dobila ljubavnu pesmu od Matije? To je prava muškarčina. Od njega treba da učiš. Vidi, ja ću ti čitam, ti ne bi mogao ovo da pročitaš, a kamo li da napišeš nešto ovako romantično? Kupi fore, mili moji, na to padaju ribe. Vidi, ovo crvenim slovima, to je kao naslov, znaš. I onda ide. Volim oči tvoje, lepoto moja mila. I osmeh volim tvoj. Si lepa. Otišla? Ćao. Ćao. Si okej? Okay? Deluješ mi nekako... Ma, bez veze. Tako si i osjećam. Težak dan. Se nešto desilo? Ma, neki gluposti. Hteo sam da dođem do tebe, ali zadržao sam svoj arhiv i tražio neka dokumenta, pošto završavam predlog ugovora za Brunera. E, a stvarno, kako to ide? Nadam se da ću uspeti. Sigurna sam da hoćeš. I doći ću nešto da otkucam kod tebe. Pošto sad nemam kancelariju, nemam ni laptop. Bože, pa to moramo da rešimo. Ne, to mi je poslednja stvar na redu. Prvo hoću da sve ovo uspe, da sve bude kako treba. O tome sam mi htela da pričam sa tobom ovih dana, ali nikad nisi kod kuće. Pa znam, ali ovih dana sam kod Une. Mislim, ona je sad u teškoj situaciji zbog svega što se dešava i potreban joj neko blizak s kim može i da se isplače. Mislim, takvi trenuci su... Da. Znam takve trenutke. Moje, izvini. Nisam htela da te povredim. Ništa, samo si rekao istinu. Užasno je kad čovek nema nekog s kim bi se isplakao. Hoćeš da odemo posle posla da popijemo kafu? Zar ti ne moraš sa Unom? A Una je otišla sa tatom u selo. Tamo je sahrana njene mame i bit će tamo neko vreme. Žao mi je. A s tebi sigurno ništa nije dogodilo. Ti si sigurno okej, okay. Pazi, ponuda za kafu i dalje važi. Dok hoćeš da odemo, da malo pobegnemo od svega ovoga i od svih ovih ljudi. Sigurno. Ajde, ajde, brzo, brzo, ajde. Otvaraj. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste sigurno instruktor salse. Da, tako je. Izvolite. Hvala.
Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Gradimir Komarčević, instruktor salse. Lila, učiteljica u penziji. Mi smo zapravo kolege. Ja sam Višnja. Poštovanje, Višnja. Poštovanje. Hoćete nešto da popijete? Znate šta, ja bih da krenemo što pre sa časom, pošto imam neke obaveze posle ovog, znate. Eto, to je pravi pedagog. Ja nikada u životu nisam zakasnila na čas. Bravo, kolega. Da, hvala. Jeste vi poneli vašu muziku? Kako da ne, naravno. A znate kako? Najbitnija je muzika i ritam koji osjetite u vašem srcu dok vas budem učio ovaj ples. Evo, izvolite. Da. Bravo. A vi, koleginice, da li ste imali priliku nekada vidite nekoga kako igra salsu, a? Nisam. Niste? Mi nismo imali tu igru u nastavnom planu iz fizičkog. Da, da. Evo, evo, pokazat ću vam kako to izgleda. Evo samo muzika, ritam i polako, pećem flegom i jedan, dva i tri. I ba, dva, tri, strana, dva i tri, strana, dva, tri, hop, možemo. Ruka iz posu, hop, ba, i kroz dva, tri, i okret, dva i tri, a? I kako vam se dopalo, a? Divno. Ništa, jeste shvatili? Pa naš. Ja isto nisam baš. Znate kako, evo malo uz ovu muziku da pokušamo da osetimo ritam, slobodno pustite se, ništa, nema greške, naravno, lagano. Probamo ove osnovne korake lagano. Znači, levom nogom krećemo ka napred i vratimo se u početnu poziciju, a onda desna ide nazad. Može lagano? Znači, idemo. I leva napred, i desna nazad, bravo. I jedan, dva, i tri. Pogled ka meni, tako glava gore, i nazad, dva, i tri. I napred, dva, i tako je, bravo. Pa vi ste talentovani, nemam reći. Nazad, dva, i tri. Nisam videla kada si došao. Znaš zašto? Zato što te nikad nema na radnom mestu. Gde si ti ceo dan? A šta te briga? Radio sam. Jel moš molim te da prestaneš da me smaraš i da ispituješ svaki moj jebeni korak koji napravi? Ima dosta papira za potpis, zato pitam. A onako prilično je hitno. Mila, slušaj me, ništa nije toliko hitno da ne može da sačeka, ništa. Nemate takta, ljudi. Ti vidiš, vi mene mrvite me, mrvite ka, osjećam se kao da sam u vodenici, poludeću previše. Šta je sa tobom? Ništa. Ništa. Nije mi dobro. Nemam više, Mila, nemam snage. Nemam snage da analiziram situacije, da... Reci mi, šta je s Brunerom? Je li radio nešto Aleksa po tom pitanju? Jeste, ali mu treba neka kancelarija i kompjuter. Znači, šta, treba mu kancelarija i kompjuter mu treba? Izvini, molim te, ne, ovo je advokatica propalog Ožegovića u akciji. E, daj, Luka, molim te. A šta, Luka, molim te? Treba mu, njemu treba kancelarija i kompjuter. Daj mu neku rupetinu, nek sedne tamo, daj mu laptop, nek radi, boli me baš uvo. Dobro. Dobro. Uš. Luka, htela sam ozbiljno da porazgovaram sa tobom. Ti viš da mi nije dobro. Ti viš da mi je svega preko glave, svega, posebno ozbiljnih razgovora. Dobro, samo ti zabijaj glavu u pesak. Ko ženo zabija glavu? Kakav pesak, kakav glas? Ti vidiš da sam ja potpuno ponižen. Vidiš da sam ponižen do kraja. A ja ne volim da budem ponižen. Razumeš? Gde si ti ceo dan? Te čekam da mi ispričaš šta se desilo. Bila sam na onom mestu za koje ne želiš ni da čuješ. Jo, jel umro? Nije, nemoj tako. Otac ti je greo te. Jo, meni nije. Ne zanima me to. Ajde, pričaj mi. Jesi se videla sa onom Sljančicom? Jesam. I rekla sam joj sve što si htela da joj kažem. A ona?
Neka je Bogu pomoć. To. Da? Da, ja sam. Sećam se. Dobro. Mogu. Znaš koliko košta. Dobro. A gde se ti sad nalaziš? Odavde, dobro. Stižem. Nećeš verovati kome sad zvao. Da se vidimo. Ej, devojke, idem, ja imam još nešto završim. Dobro. Ja ću da sačekam Matiju. Ipak nam je ovo najvažniji dan u životu. E, ti stvarno nikad nećeš da odrasteš. Njunjunjunju. Ćao, dušo. Ćao, ćao. E, a njoj da je neko napisao pesmu, ja bi od sreće skakala kao... Kao što skačeš ceo dan danas. Što si ti bezobrazna pa me zezaš? Pa vidi kako mi lupa srce. Matija. Dobro, šta ti je popuno? Ajde malo dostojanstva, samo malo dostojanstva. Pa kakvo dostojanstvo? Pa jesi videla kako se stidi, Mica moja? Sad ću ja sve da razjasnim. Ja sam najsrećnija žena na svijetu. Jelena, da se smiriš. Znam da te je sramota, ali moram da ti kažem da mi niko nikad nije rekao da sam lampa. Jesi ti na nečemu, pošto mi ovo deluje kao malo jače od duvanja? Ono što si napisao na kraju. Šta sam napisao? Pa ono, za tvoju ćerku, tvog sina, tebe, njihovu majku, to jest mene. Jelena, ti imaš problema sa drogom. Pa, to nisi napisao. Koji ti je đavo? Ne treba da te bude sramota. Tako nešto može da napiše samo čovjek sa najvećim srcem na svijetu. Ovo je skrivena kamera. Kakva kamera? Ha? Pa ti mene snimaš! Pa ti me snimaš da pokažeš našoj deci! Devojko, promašila si vrata, ovo nije psihijatrija. Nema veze. Ja znam da se ti stidiš, pa si mi zato tajno ostavio pesmu. Ali baš šta sam da ti kažem? Ja te volim najviše na svijetu. I da. Da, udaću se za tebe. Ma neću ti roditi samo dvoje djece, već petoro djece. Kakva pesma, kakva djeca? Pa tvoja pesma. Naša djeca. Šta ti je? Ovo ne liči na tebe, pesniče. I leva napred, i desna nazad, i tako je, leva napred, i desna nazad, strana, i strana leva, i strana desna, privuče me, i jedan, dva, tri, dva, dva, napred, i napred, leva, i nazad, desna, bravo, bravo. Znate šta, ajmo sad ovako da osjetite kako igrate sa partnerom dok vas on vodi. Tako, idemo. Sad krećete sa desnom nogom nazad, može? Lagano, i desna nazad privučem, leva napred privučem. Desna nazad, i okret, okret, dajte, bravo, tako je. Odlično, odlično. Zašto ste prekinuli? Ja sam se tek zagrejala. Nažalost, koleginice, jako se žurim, pošto imam još neke obaveze. Ma meni je ovo proletelo. I meni isto. Nadam se da je ovo tek prvi čas našeg druženja, ali tako? A kad možete sutra? Ja sam slobodna ceo dan. I ja. Nažalost, sutra neću moći, dan mi je pretrpan obavezama. A ovo vam nije jedini posao? Ma kakvi? Ovo mi je samo hobi, ne? A čime se bavite? Biznisom. Jao, pa to je divno. Vi mu dođete kao neki
Razigrani biznismen. Dođem, dođem. Znate, nama nije problem da zakažemo časove mesec dana unapred da biste vi mogli da se planirate. Može da. Znate, ja kad osvojim neko gradivo, moram svakog dana da vežbam da bi ga utvrdila. Repeticio mater studiorum est. Jeste, jeste. Jeste. Znate kako, evo ostavit ću vam ovaj CD da malo vežbate još i da osjetite i dalje ritam u svom srcu. Divno, to nam recite. Ali to neće biti isto kao kad ste vi tu. Moja draga, ništa nije isto kao kad sam ja tu. Doviđenja. Doviđenja, prijatno. Mnogo sreće u biznisu. Hvala, hvala. Izvolite, evo sad ću ja. Divan čovjek. Divan. Osjećam ja to. Ja imam njuh da prepoznam dobrog čovjeka kao niko drugi. Ja mislim da je on sjajan. Nemoj mnogo da razmišljaš, nego puštaj tu muziku da vežbamo još malo dok smo vrući. Hajde. Hajde. Dođi, dođi. Kako vam Deša rekao? Levo, jel to? Da, leva. I jedan, dva, kako vam Deša onako zavrno malo? Ne, mogu ja da zavrćem. Ajde, što malo. Ovako. Viš da ne mogu isto vreme biti ovdje. Izvolite. Meni jedan espresso sa mlekom i čašu vode, molim vas. A, meni isto. I? Šta bi to raspoložilo, a? Usta ostrva. Dotle došla, a? Malo mi se sve skupilo u posljednje vreme. Posao ili... Kad se meni skupi, uglavnom je zbog tog. Ili... Luka. Ja. Šta ti? Jel ti se čini da sam u posljednje vreme malo naporna? Ne. Dobro, do duše ti me nisi ni viđao. Bio si kod Une. Pa dobro, evo sad nadoknađujem. Sad i tebe smara. Ne. Ja od svih najbolje znam kako je kada si tužan. Kao što si ti sam. Proći će. Sve prođe, ali treba preživeti. Ne znam, osjećam... Kada sam na nekoj raskrsnici. Da pogodim. Šta? Šta ti smeta na toj raskrsnici? Hajde, pogađi. Semafor. Kako to misliš? Prešlo bi na crveno, a stalo na zeleno. Sam pogodio, no? Kao da sam ti gledao u dlan ili u karte ili tako nešto. Kakve karte? A ne, malo petan sam, ne verujem ja te gluposti, nego kažem izvezu. Šta bi tebe raspoložilo? Mene? Pa to isto pusto ostrvo koje bi i tebe raspoložilo. E, hvala. Živeli. Ajde, živeli. Vidiš kako dve šoljice kafe. Može da nastane jedno pusto ostrvo, no? Dobro,
redom. Dobroveče. Dobroveče. I šta je tako hitno? I, kakva je muka? Vidim da nešto kriješ. Vi ste vidoviti. Pa vi ne gledate u karte. Za tebe nije bitno u šta gledam, nego šta vidim. Izvinite, nisam mislila. Zato imaš muku, zato što nisi mislila. Ili zato što ne možeš da izbaciš misli iz glave. Oboje. Tebi preistoriju, Gilipteru jedan. Bolje ti Gilipteru da daš neku kintu, znaš. Pa da i ti uđeš u istoriju. Znaš. Ćao, ćao. E, tako sam saznala da i ta kretenka, sestra od one seljančore, ima neku tajnu. Saznaću uskoro koja je, pa... ćemo i to već nekako iskoristiti. Čekaj, na koju foru ti znaš tu vračaru, gataru, šta je već? To mi je neka rođaka. Neka baš daleka, daleka rođaka. Moje keve. Jebote, pa ili ti koristiš njene usluge? Ne, aj nemoj tako da se zajebavaš sa mnom. Ja ti pričam ovde nešto ozbiljno, a ti... glumiš ludilo tu. Okej, bre, iskuliraj, nego jel misliš da nešto možemo da saznamo od te... vidovite moronke? E, nije ona moronka, bre. Dobro, bre, zabole me šta ona jeste ili nije. Mene zanima da li ona može nama nekako da pomogne, da sazna nešto. Jel vidi u kartama, u crevima, pasulju, ne znam u šta gata, jebote. Ja ne mogu da verujem koji si ti moron. Ona da je vidovita, ne bi morala da ide da se nađe sa njom. Nego bi sedela kod kuće i znala šta je muči. Pa šta onda radi sa njom, ne kapiram? Isleđuje je. Ona nju ispituje. Kapiraš? A kako ti to znaš? Pa, tako što sam ja tako dogovorila sa njom. E, prekidam, spržio si mi mozak. Uf, pa u tom slučaju nije neki veliki požar, aj ćao. Jebi se, bre. Znači, jednog voliš, s drugim spavaš. To je bilo samo jedno. Da. Nekad jedno može da bude više nego više puta. Ako me razumeš. Dobro. A taj što ga voliš, jer te ne voli, neće ili ne zna? Ne zna. Ali... ali? Ja ne znam. Aha, razumem. Dobro, i šta sad hoćeš da ja tebi vidim? Svadbu. Tvoju i njegovu. Njegovu i moje... moje... da olakšaš sebi dušu, da bi ti je očistila. Znači, svadba njegova i tvoje... sestre. Neće biti. Neće. Neće. Imaš 100 evra? Imam. Imam, pozajmila sam. Slušaj, sad ću sve lepo da ti objasnim. Šta hoćeš da ti od mene? Ono zbog čega i postojim. Dug. Kakav dug? Ne dugujem ti ništa. Varaš se. Dug prema izvršiteljki.
Kakve ti veze imaš s tim? Sve. Pričaj. Jesam ti rekla da je zaljubljena? Jesi. I briga me. A hoće li te biti briga ako ti kažem da je zaljubljena u dečka njene sestre? Svaginje, molim te, nemoj da lupetaš. Obećao si da nećeš nikom ništa da kažeš. Pa i ti si obećala da ćeš dobro da razmisliš. Ne mogu više da se borim, majke. Misliš da će da postane normalno to što si se zaljubila u dečka koji će da ženi tvoju rođenu sestru? E pa neće da je ženi. Otkud ti znaš? Pa možda ja znam nešto što niko ne zna. Sreće tvoje, pa Jelena nije provalila. Kamo sreće da jest. Ja ne želim da ti patiš. I stvarno mislim da treba... Ti da je kažeš. Ne dolazi u obzir. A bata je da pati? Ne, ne. Čekaj, pa bata? Ne, ne. Da li si ti sigurna? Da? Sigurna sam da si ti bio otac. Kao što sam sigurna da si ti kriv što sam izgubila bebu. Zašto tek sada, nakon toliko godina? Zato što sam rešila da se osvetim. Joj, izvini, molim te. Lepo sam ti rekao da je tvoj problem semafor. Hm? Da sam ti, dečko, odmah bi te ostavila. Samo smo se sudarili. Ma dođi, sudari se sa mnom. Gde s njim golim nađe da se sudaraš? Ne mogu da uradim ono što sam obećao. I šta se to isprečilo na tvom putu toliko? Neko brdo, neka planina, šta? Pa da, njegova gazdarica. Poznajmo. Kako ona tebe to poznaje? Da... Ma, duga je priča, mi je važno. Zašto me slikate? Dobar dan. Ej. Ej, tu si. Čekaj, šta ti? A posto smo im. Pa znam. Ma, ne, opusti. Srećan rođendan! Hvala, Seko! Srećan rođendan. Ovo je za tebe. Šta je, bro? Radiš ti ovo? Možete? Luka, bre!